Evo šta se dogodilo samo nekoliko minuta pre nego što je Maja nasrnula na cara nakon što je Maja Marinković uskočila u jezero, kako bi izvadila svoje stvari, u pomoć su joj pristigli i ostali zadrugari, između ostalog i Dino Dizdarević, Marko Janjušević i Mensur Ajdarpašić. Tom prilikom pristigao je i Filip Car, kom je Dino utrkio da je Marinkovićeva uskočila u jezero. Uskočila je Maja malo pre u jezero, ja je izvukao, bilo joj hladno, rekao je Dino. Jel me sprdaš da je uskočila devojka u jezero? Pitao je car. Da bre, ja je izvukao malo pre, nastavio je Dizdarević. Ona je bolesna devojka, promumlao je car. Sudeći po njegovoj reakciji, Filipu se nije dopalo što je Maja uskočila u jezero, a potom je usledio i haos kada je Maja nasrnula na cara. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.